Garaža je očišćena, okrečena, sve što je bilo uništeno popravljeno je, postavljen video nadzor, rampe i rasveta, a obezbeđen je i noćni čuvar. Kapacitet je preko 100 mesta, a mesec dana korišćenja košta 1500 dinara, s tim da sa tom kartom korisnici mogu da parkiraju i svuda po gradu u drugoj zoni. Sve to uticalo je da se duplira broj korisnika. Svi smo svedoci da tamo dnevno je 10 vozila parkirano. Sada više nije 10, nego je 20, eto grubo da kažem. Realnost je da oko te garaže postoji 50 vozila koji su parkirana na zelenim površinama, na trotoarima, na ulici. Ako pogledamo izlaz iz donje parking garaže ka Komradu, znači prema pijaci, dva vozila ne mogu da se mimoiđu od eto tih parkiranih vozila koje su parkirana na saobraćajnici, a ta saobraćajnica je dvosmerna. Onog trenutka kada ta vozila, znači da li, ajde malo tim negativnim, da kažem, ne negativnim, nego neprijatnim merama, sankcionisanje komunalne policije, komunalne inspekcije, pauk službe, ako se ta vozila uvedu u, da kažem, u tu donju garažu, onda ja mislim da će i ta garaža da bude mala. I pored svega, garaža Tekija je i dalje nedovoljno iskorišćena, a samim tim i ne prihoduje toliko da bi parking servis mogao da obezbedi dnevne čuvare. Ovo preduzeće je sve na garaži uradilo iz sopstvenih sredstava, koja treba i da se vrate. Međutim, PAUK služba posljednjih nekoliko meseci ima katastrofalnu realizaciju. Naloge daje saobraćajna policija i komunalna inspekcija. Juče smo imali realizaciju dva pokušaja uklanjanja, znači nijedno vozilo nije uklonjeno. Prekjuče, ja mislim da su dva uklonjena i evo već jutro sam dao nalog šefu PAUK službe da obavesti saobraćajnu policiju i grad Vranje da sa ovakvom realizacijom se nama ne isplati da mi držimo PAUK. PAUK će jednostavno da bude parkiran i rukovodci tim specijalizovanim vozilom će da budu prebačeni na drugo radno mesto. Ukoliko se taj predlog usvoji, Vranje će ostati bez PAUK službe. Stanković ističe da je parking servis samofinansirajuće preduzeće, iako neka služba ne daje rezultate, ona je i neodrživa.